Što se tiče održavanja čistoće na javnim površinama, tu smo maksimalno skoncentrisani, maksimalno smo podigli broj pranja dezinfekcionim sredstvom naših saobraćajnica. Prvo peremo i češće dezinfikujemo saobraćajnice koje se nalaze na prilazima objektima javne namene, jer tu najveći broj sugrađana naših i dnevno ide, koriste se saobraćajnice, imaju najveću frekvenciju saobraćaja i onda polako širimo taj zahvat, tako da naše saobraćajnice redovno peremo. Imamo, zanovili smo cisterne, zanovili smo vozni park, kupili smo sad skoro jednu i čistilicu, tako da što se tiče održavanje čistoće na površinama javne namene, tu smo maksimalno podigli kvalitet pružene komunalne usluge, a opet sve u cilju sprečavanja širenja zaraze ovim virusom korona.